Najavili smo tri mlade dame kao gošće danas u studiju. One nam dolaze iz Streljačkog kluba Aranđelovac, Mladena, Nevena i Tijana. Mladena Ristić, Nevena Zečević, Tijana Usanović, dobar dan, dobrodošle. Dobar dan. Jer ovim gostovanjem izbjegavate neke redovne obaveze u školi ili u Streljačkom klubu? Ne, tamo ne posle. Prvo podne idemo u školu, u trening imamo kasnije. Znači, uklopili smo se s ovim gostovanjem. Da. Dobro, streljaštvo u Aranđelovcu nema neke korene, baš što se tiče tog takmičarskog dela. Postoje neki ljudi koji su se poprilično rekreativno dugo bavili streljaštvom. I uslovi nisu bog zna kakvi, ali sve to ne smeta da vi, kao i momci koji su ovde bili kod mene u studiju, ne znam da li ste to gledali, jeste, postižete dobre rezultate, vi ste nešto bolji. I između ostalog, Nevena je pred kraj, odnosno početkom ove 2015. godine dobili jedno lepo priznanje Sportskog saveza Aranđelovca. E sad ne znam sa kim da počnem razgovor sa Nevenom, ako počnem vas dve se nećete ljutiti pretpostavljam. Nevena, odakle interesovanje za streljaštvo, ima toliko nekih drugih sportova, to sam pitao i ove momke koji sa vama treniraju. Pa, trenirala sam ranije i druge sportove i onda sam sasvim slučajno sa drugaricom jednom otišla na streljaštvo i pa svidjela mi se atmosfera koja vlada u klubu i taj prvi neki dodir sa puškom. Zaista mi je bilo interesantno i profesor Lekić koji radi sa nama je zaista učinio treninge zanimljivim i na lep način nam to sve prikazao. Koji su tu drugi sportovi bili? Trenirala sam karate preko 10 godina i ženski futbal u futbalskom klubu Šumadije. Pa lepo. A kako je počela Mladena? Pa, prije se počela preko jedne drugarice iz osnovne i onda vremenom... U osnovne škole ili? Osnovne škole, da. I onda vremenom se zavolala ovaj sport. Koliko to dugo ideš na streljaštvo? 2,5 godine. Dobro, a treće gošće? Pa, ja planiram posle srednje škole da upišem policiju i onda sam mislila da bi bilo bolje da upišem streljaštvo i onda sam saznala da ima kod nas, jer do 2,5 godine nisam znala da ima u Aranđelovcu streljaštvo i tako sam počela. Lepo. Koliko godina ima, koji su ti razred? Ja sam drugi razred. Nas dve smo treća godina. Jeste vas dve počele pre nje? Pa ja sam počela prva, ali svi smo u neko približno vreme, po nekih možda 20 dana razlike. A dobro, je interesantno to što i momci su, čini mi se, rekli da kao su čuli od drugova, pa su krenuli i tako dalje. Obično se mladi okupljaju nekim drugim mestima, ne, su takve stvari u pitanju. Tijena se neće ljutiti, ako je pitam, opet mi je to interesantan detalj, nosiš naočare, to ti ne smeta, ali tako se voliš streljaštvo? Pa, pucam bez naočara. Ovo mi je za daljinu, ali lakše mi je bezno. Te kako bi pucala s naočarima. Tek treba da nabavim baš za streljaštvo. E sad, to je, pretpostavljam, jedan segment koji je jako bitan, a to su uslovi kojima vi radite. Mnogi sportisti u Srbiji pa i u našem gradu rade u ne baš adekvatnim uslovima. Ja imam priliku da, odnosno ranije sam čuo da i ovi vrhunski streljaci, poput Jasne Šekarić, ne znam, Mikica pre toga i svih ostalih su radili u jako teškim uslovima, a ostvarili su fantastične rezultate. Kako vi saznanje imate? Pa isto tako, otprilike da zaista da su mnogi, ajde kažemo i strelci, ali i iz drugih sportova, da su zaista neki sada vrhunski sportisti trenirali u jako teškim uslovima, ali da ako postoji velika želja i ako se dovoljno trudimo, možemo da uspemo. Mladena, si ti znala uopšte gde se nalazi ovaj streljana pre nego što si trenala? Pa, nisam ni znala da postoji uopšte streljana u Aranđelovcu, ali onda više puta bi prolazila to da ne bi bila svesna. Evo, ljudi, mnogi ne znaju, to se nalazi na zelenoj pijaci u nekadašnjem batalskom skloništu, ili tako? Sa desne strane, kad se ulazi na onaj glavni ulaz u pijac, pa evo, ako neko ovo želi. Može slobodno doći, imamo... Redovni termini su 2 puta nedeljno, ovog meseca ponedeljkom i sredom od 5 sati streljana radi, tako da pozivamo sve zainteresovane, slobodno da nam se pridruže. A recite mi, imaju ti ženski, muški termini ili ne? Ne, svi treniramo zajedno i zaista dobro i druženje u streljani i svi pomažemo dosta jednim drugima i mnogo nam je tako i lepše i zanimljivije kada smo svi zajedno. Nevena, koliko tebi znači to neko priznanje grada koje si dobila, ali onako bez...
nemaš obavezu da se sad nekome dodvoravaš, da pričaš o tome pozitivno, jel si očekivala to? Pa nisam očekivala, zato što zaista znam ja lično neke iz drugih sportova, neke djevojčice koje su zaista bile veoma uspešne, tako da nisam baš očekivala, naravno nadala sam se, želala sam to. Jako mi je drago, to je jedno lepo priznanje za mlade sportiste i to možda nam bude kao veliki postrek za dalje. Mm-hmm. E sad, ja sam napomenuo u uvodu ovog razgovora da se ljudi poprilično rekreativno, naravno i vi se rekreativno bavite streljaštvom, ali zahvaljujući profesoru Danilu Lekiću koju ste pomenuli i Svetislavu Milutinoviću koji je takođe, rekao bih, jedan od pionira tog streljaštva u Aranđelovcu, krenuli da se bavite i takvičarskim ovim sportom. Jel se sećate tih nekih prvih takmičenja? Pa naravno, počeli smo takmičarski pre 2 godine, licencirali smo se nas 10, ja mislim, takmičara u klubu i krenuli smo, prvo takmičenje nam je bilo prvenstvo, tačnije kvalifikacije za državno prvenstvo. Nismo ostvarili neki veliki rezultat, ali sve to doprinjelo da kasnije nastavimo da se takmičimo i ušli smo u zaista jedan veliki ciklus takmičenja gde smo stekli jako veliko iskustvo i evo ove godine smo, tačnije ove i prošle godine, ostvarili velike rezultate. Tina te sluša pažljivo pa da nešto ne propusti. Tijana, koliko se to sad razlikuje kad pucaš onako neobavezno, znam da nikad nije pucanje neobavezno, ali kad znaš da treba da ostaviš neki rezultat koji da li je ekipno, da li je pojedinačno, koji treba dovede do toga da imaš neku normu i ostvariš neki dalji plasman, jer to opterećuje malo? Pa, veliko je opterećenje, pošto je velika konkurencija i sve mora da bude totalna koncentracija. Mm-hmm. I baš je teško, ali mi uspemo. Povod za vaše gostovanje danas jeste jedan fantastičan rezultat koji ste stvarili na državnom prvenstvu. Ko će da mi priča malo o tome, Mladena, možeš ti? Gde je bilo? Kako je rezultat? Bili smo treće ekipno. To je bilo prvenstvo Srbije i bila je jaka konkurencija. Svi oni su trenirali mnogo više nego mi. Tako da, stvarno smo bili iznenađeni rezultatom. Ko je bio na prva dva mesta? Drugo mesto je bilo Streljački klub iz Smedereva, a prvo mesto klub iz Pirota, Kanjec. Mislim, ja se nisam baš najadekvatnije spremio, ako mi je profesor Lekić poslao, pa sam sad imao problema da odštampam taj mail. Pirot je poznat kao neko koji ima vrhunske strelce. Govorimo o konkurenciji juniorki, ili tako? Da. Dobro. A je li prvenstvo održano u Smederevu? Ne, prvenstvo je održano u Kraljevu. U Kraljevu. U sportskoj hali. Da. Ja sam se vezao za to Smederevo, jer ste tamo ostvarivali neke dobre rezultate i kažu da su uslovi u Smederevu odlični. Zaista, u Smederevu streljana je fenomenalno odrađena. Jedni od najboljih uslova, ja mislim, u Srbiji. A šta tu razliku, recimo, ti na streljanu u Smederevu u odnosu na našu? Pa, prvo što ima dosta linija i veća je dosta i... Ono je prostor neadekvatan u kome je... Pa, to je nekada bilo atomsko sklonište i tamo je zaista mnogo hladno. Da. Pre svega, kao drugo, broj linija koji može da stane je veoma mali, svega 6 linija, dok u Smederevu, na primjer, u Streljani ima 40 linija, 20 sa jedne, 20 sa druge strane, što zaista daje prostora za mnogo više ljudi da trenira. Ovde je teško jer moramo usklađivati termine i zaista dosta dugo da provodimo tamo kako bismo čekali na red da pucamo. Mladena, nema ni dnevnog svetla, što je jako, pretpostavljam i to možda bude utrećenje i loše. Pa, ne bi trebalo da ima dnevnog svetla. A ne bi dobro, ja ti nešto naučim ja. To su već osvetljene linije, tako da jedino linije treba lepo da vidimo, a svetlo iza nas ne treba baš da bude nešto utrećenje. A je to svetlo okej kod nas? Da, da. Kod nas, što se tiče linije, uslovi korektni. E sad, puške su problem veliki, je da, tako? Da. Pa, najveći, reklo bi se, zaista imamo problem
pa možda ni desetinu pušaka, ja mislim 8 pušaka sa kojima možemo da se takmičimo. A koliko linija? To rekli ste li ja? 6. A puške zaista problem je u nabavci. Pre svega te puške su zaista skupe, a pogotovo puške sa kojima bi mogli da uđemo u neka jača takmičenja i možda jednog dana u reprezentaciju ili negde. One koštaju zaista mnogo i streljana u Aranđelovcu ima samo jednu takvu, na kojoj se naš drug koji je ovde gostovao, Milošević Srđan, je takmičio. Učestvovao je na prvenstvu Srbije sa tom puškom i imao je dobre rezultate s obzirom na uslove u kojima trenira. Pa šta ćemo da radimo sa te puške? Pa, ne znam. Koliko košta ta puška? Jedna puška, pa ja mislim da su najjeftinije oko 1700 do 2000 evra. I kad odete recimo u neki drugi klub, veći ovaj, pa onako neko puca na vas, upuca pored vas na liniji, ili se to pa, primeti, gleda, ali to utiče na vas? Kako izgleda ta koncentracija kad dođete na takmičenje? Pa kada smo na liniji, trudimo se da ne gledamo ljude sa strane, da ne gledamo tuđe mete, zato što bi nam to stvaralo veliki pritisak, ili da budemo skoncentrisani samo na svoje pucanje, na svoju tehniku rada i da to sve uradimo kako treba. Trudimo se, budemo što opušteniji i smireniji, jer zaista je potrebno da imamo mirnu ruku i praznu glavu da bismo mogli da odradimo sve. To kad kažeš praznu glavu, to zvuči ono... Pa, ne mislim, bukvalno da, ali ne treba razmišljati o nekim drugim stvarima. Eto, na to sam mislila da nas uvek i profesor tome uči da ne razmišljamo ni o čemu dok smo na liniji i da samo tehnički odrađujemo sve kako treba. A kad bih ja sad došao u streljanu i recimo Mladena treba da me nauči na tim nekim osnovnim stvarima, šta bi mi rekla? Pa, prvo se uči stav. Stav je, u stvari, raširene noge u visini, u širini ramena i leva ruka drži pušku tako što je naslonjena na bok i onda se puška uglavljuje u rame i prisunje se glava i već može da se... A meni držite puno ruke, ili to problem? Pa, može biti mali, ali postoje vežbe kojima se to rešava, i vežbe disanja i umirivanja, i vremenom, u stvari, i treniranjem se postigne to da ruke budu smirenije i da... A Tijena, šta je najbitnije po tebi? Pa... Osim toga da čovjek postane policajac. Pa, bitno je postići neke rezultate, mi smo i postigli, evo, nikde se zaboravila da kažemo, postali smo šampioni države u konkurenciji srednjih škola, znači i ekipno smo prve i ja sam postala, i prva sam pojedinačno u juniorskoj konkurenciji, da, i to je vrlo veliki uspeh za nas, nismo očekivali stvarno, ali bilo je super. Čuo sam, momci su rekli da ono, jednostavno niko na Aranđelovac i na takmičenje za Aranđelovac ne računa ozbiljno. I onda kad ste počeli da se pojavljujete, još kad vidi sa kakvim puškama pucate, onda to bude još dodatno. E sad, kad govorim o tom nekom rezultatu, o tim normama, opet sam tu potpuni laik. Recimo, koliko ste zaostali krugova sada za ekipno, za ovim ekipama koji su bili ispred vas, to znate da mi kažete? Ja mislim oko 20 krugova. To je maksimalan rezultat po pojedincu je bio 400. Mi smo ispucale, Mladena ispucala 361, ja 351 i Tijena 350. Ko je, jel se može za nekog od vas recimo reći da je najbolji? Pa ne. Pa ne. U principu svi, tu smo prilično jednaki i stvari samo... Dobro, vidimo razliku u krugovima na ovom takmičenju konkretno, je li to mala razlika? Da, minimalna. Pa to je inače tako kod nas. Svi smo tu približnog rezultata i... Ja pokušam da vas posvađam, ne znam. To je nemoguće. Zaista imamo prilično iste rezultate i
samo pitanje dana, koliko nam odgovara sve i koliko, koliko nam prija i atmosfera i koliko smo mi sami raspoloženi, tako i neka, neka možda malo podbaci, ova druga ima bolji rezultat, ali uglavnom se smenjujemo. Da. Dobro, Tijena će biti policajac, ako bude se kako treba. Madina, šta planira? Pa, planiram da nastavim sa streljaštvom, ali da upišem isto tako nešto za računare kao web dizajner i na tako. A sada si u kojoj školi? U ekonomsku gostiteljsku. Dobro, Nevena? Pa ja planiram, to jest, nadam se da ću upisati div, stvarno se od uvek bavim sportom i to je baš nešto što bih volela. A koliko sad streljaštvo nešto kao, kao u ovom trenutku u vašem planu ima da ćete se time baviti rekreativno, profesionalno ili šta je već nebitno? Ili o tome razmišljate pa, na taj način ili? Razmišljamo svakako da nastavimo, ali zavisi gde ćemo otići u školu. Ali svejedno prebacit ćemo se u drugi klub. A šta ćemo sad? Naše klubu? Pa ovde dolaze novi strelci. To sam da pitam, da. Ima? Da. Pa u klubu imamo oko 20-ak sada kadeta, dečaka i devojčica koji redovno baš treniraju. I mi se trudimo s onim, pomažemo, dosta vremena provodimo sa njima, trudimo se da ih obučavamo, da im prenosimo neka naša iskustva sa takmičenja i sada što više i njih uključujemo u takmičenja, bar za početak ova opštinska neka manja. Prošle godine smo imali tu priliku da idemo na više takmičenja u Topolu i u Brenovac, to su otvorena prvenstva, gde smo zaista dosta naših i kadeta vodili sa nama i imali su dobre rezultate. Zaista oni se trude, mada pogotovo te puške za mlađe kategorije su kod nas u klubu veoma problematične. I trebalo bi ili nabaviti nove ili poslati te puške na remont, ali zaista klub nema sredstava trenutno za to. Ne valja ništa što se toga tiče, da? Pa. Dobro, ko se više interesuje po vama za streljaštvo, devojke ili dečaci i da li se uopšte to može o tome pričati? Pa ne, uglavnom sad kad dete ima podjednako, kao i nas starijih u stvari. Možda baš što se seniora tiče koji dolaze u klub, čini mi se da možda za nijancu više dolaze muškarci. Ali ovako što se mlađe kategorije tiče, zaista je podjednako interesovanje. I sad kad mladena u školi kaže, sad dobro, već svi znaju, kad nekome kaže da se baviš streljaštvom, idem na trening, šta ti kaže vam? Pa obično se začude da se bavim streljaštvom i obično mi ispituju onako kako je to i neki čak kažu da je to i lako i da može tim i svako da se bavi i posle kad probaju onda već kažu da nije to tako baš lako kao što izgleda. Koja je tvoja Tijena najveća predrasuda kad je bilo u pitanju streljaštva, kad si o njemu razmišljala na potpuno drugi način, ili si ti mislila da je to šta ovo? Pa mislila sam da je lako, ali ni malo nije lako. Šta tebi kaže druga roditelji, recimo? Pa roditelji me podržavaju svemu tome i mislim zadovoljni su mojim uspesima. Ali ima one predrasude recimo majke, obično krudujući s puškom i to. Ne. Nije bilo toga uopšte? Nije. Moji su navikli na tako nešto da nisu imali. A dobro, zaista trebalo bi ljudi malo da dođu, odnosno klinici da dođu, da vide koliko to može da bude interesantno tamo i to druženje. Pretpostavljam da se družite puno i van toga. Pa evo još jednom samo Nevena, ponovi kad su ove treninzi, gde, pa ako neko zada interesuje, zašto da ne? Treninzi su dakle na otvorenoj pijaci, sa desne strane kada se uđe, ponedeljkom i sredom. Centar grada, nema tog izbora sad da je nešto problematično da se ne putuje. Ponedeljkom i sredom ovog meseca od 5 sati do 8 radimo, tako da. Ja ću pozvati ljude dobre volje, ako ih uopšte ima, da malo, evo, čuju glas ove tri devojke, ima ih još puno, momci su bili prošle nedelje ovde u studiju, čini mi se, pričali smo o streljaštvu, problem veliki oprema, dakle ne traže ništa drugo osim malo adekvatnih uslova. Ono o čemu mi svi zajedno treba kao zajednica možda da porazmislimo jeste ta priča da će
ove generacije veoma brzo otići iz Aranđelovca i nadam se nastaviti i sa streljaštvom i sa školom onako kako su i krenule, a mi ovde koji ostajemo treba da pružimo adekvatne uslove njima dok su ovde i nekim drugim generacijama koje dolaze. Mladena, Nevena i Tijana, moji gošće će danas, čestitam vam na rezultatima koje ste napravili. Hvala. Želim puno uspeha i kada je u pitanju sport i sve drugo, vidimo se nekom drugom prilikom. Ovi moje kolege su tamo dolazili u streljanu, dolazio sam i ja, ali ne tako često, možda u nekom narednom periodu se i češće družimo. Hvala vam puno. Hvala vam. U nastavku emisije, reklame.